Nina, slava Sveta Petka obeležena je u prostorijama Srpske napredne stranke na Novom Beogradu, kao i svake godine, sečenjem slavskog kolača uz prisustvo velikog broja članova te stranke, ali i koalicijonih partnera. 11 godina obeležiće danas u Novom Sadu, ali pre toga domaćina slave ove godine, člana predsjedništva Nebošu Stefanovića, pitamo kako je ovih 11 godina proteklo za SNS. Vi ste rekli malo pre dok ste se obraćali prisutnima da su rezultati bili ti zbog čega je osnovana Srpska napredna stranka. 2008. je zapravo Srbija dobila taj novi put. Da li je taj put i dalje sledite? Dozvolite na početku samo da čestitam i svim članovima Srpske napredne stranke, ali i svim građanima Srbije koji slave Svetu Petku u veliku slavu. I baš tako kao što je bio naš plan kada smo osnivali Srpsku naprednu stranku, osnovali smo je zbog promjena u Srbiji i zbog promjena koji će značiti bolji život svim građanima Srbije. Rezultata koji znače napredak naše zemlje, sigurniju ekonomiju, budućnost u koju ljudi zaista mogu da veruju svakoga dana i da vide rezultate tog rada, ogromnog rada ljudi Srpske napredne stranke i svih drugih koji žele da se uključe. To je, mislim, jedna od važnijih poruka koju smo uvijek pokušavali da postavimo i našim članovima, da shvate da nikada nećemo biti stranka elite, uvijek ćemo biti stranka naroda, uvijek ćemo biti stranka koja će razgovarati sa svima i uvijek će biti prostora da se uključi neko novi u naše redove ko može da doprinese, ne da stranka, već da Srbija i njeni građani žive bolje. I ostajemo posvećeni tom planu, ostajemo posvećeni tim aktivnostima i večeras u Spensu imat ćete priliku da čujete predsjednika naše stranke Aleksandra Vučića koji će se obratiti i članovima stranke i građanima Srbije baš sa novim ciljevima, sa onom što su naši ciljevi za budućnost, jer mi nismo neko ko se zadovoljava postignutim. A šta su vaši ciljevi za budućnost? Šta je moglo da bude urađeno, šta će biti urađeno? Sve ono što smo uradili, uvijek predstavljamo ljudima ono što smo uradili, govoreći dobro je to što smo uradili, ali mi želimo još. I baš kao kada je predsjednik Vučić prošle godine govorio o tome kako Srbija, veruje da će Srbija sljedeće godine biti na obeležavanju stranačke slave još snažnija, da ćemo imati i bolje plate, i nižu nezaposlenost i snažnije institucije naše zemlje i to smo vidjeli da se ostvarilo. Mi želimo da postavimo ciljeve u kojima ćemo definisati i veće primanja za ljudi, njihov bolji životni standard, ali i napredak države u svim sferama. Želimo da postavimo ciljeve u kojima će ljudi želiti da ostanu u Srbiji, u kojoj će vidjeti svoju i budućnost svoje dece. Dobro, kada pravite te ciljeve i planove, koliko su realni, da kažemo, kada mogu biti oni ostvareni? Oni su realni, dakle, kao što smo imali, znate, 2012. kada smo imali zaposlenost koja je bila preko 26%. Dakle, više od četvrtine građana Srbije nije imalo posao, oni koji su bili radno sposobni. Kada smo govorili tada da ćemo tu nezaposlenost značajno da smanjimo, ljudi nisu verovali. Rekli su, pa to niko nije uradio pre vas i vi isto pričate neku priču koju nije istina. Danas je ta nezaposlenost 10,2%. Danas sve one fabrike koje su faktički deo nasleđa i Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, podržali smo državne institucije, podržali vladu Srbije, dali snagu svim onim ljudima koji su hteli da rade za ovu zemlju i zbog toga doveli i investitore, zbog toga otvorili nova radna mesta, zbog toga uposlili mlade ljude, omogućili start-up kompanije. Dakle, danas imamo drugačiju budućnost, drugačiji ugled naše zemlje i mislim da je to veliki rad. Kad postavljamo nove ciljeve, uvijek ih postavljamo u realnom, ostvarivom roku, u realnim ostvarijem rokom, apsolutno realnim rokovima, kao što smo govorili ljudima da ćemo graditi 50 km autoputa svake godine, gradimo. Kad smo rekli da ćemo povezati celu zemlju putevima, upravo radimo. Kad smo rekli da ćemo ostvariti jaču vojsku i policiju da bi Srbija bila stabilnija i bezbednija, to smo radili. Kad smo rekli da ćemo povećati da prosječna plata bude 500 evra, naš program, naše stranke omogućuje da dođemo do toga i borbom protiv korupcije, i snažnijim investicijama, i stabilnošću, da dođemo do toga da već faktički sad s novembarskom platom ta plata bude tolika. Na što ste vi najponosniji kada pogledate od 2008. godine pa sve do danas? Na veliki rad, na to što smo bili posvećeni svom narodu, zato što smo se trudili. Pre svega, znate da je politika predsjednika Vučića uvijek bila nezavisna, Srbija nezavisna tako što brine pre svega o svojim interesima. Nismo ispunjavali bilo čije druge naume, bilo čije druge interese. Borili smo se za to da Srbija bude zemlja svih njenih građana i zemlja koja će pre svega voditi računa o sebi i onome što može da uradi za svoj narod. I to i radim. Moram da iskoristim priliku i da vas pitam, s obzirom da vas svakodnevno napadaju iz pojedinih opozicionih stranaka, ovoga puta Savez za Srbiju ide korak dalje sa sa svojim agresivnim nastupima prete hapšenjem, proterivanjem, vređanjem. Kako vi to vidite i kako komentarišete? Pa to je skandalozno. Preti se ženama, preti se ljudima koji rade svoje poslo, preti se tužiocima, sudijama, učiteljima, muzičarima, preti se svim ljudima koji rade svoj posao samo zato što se ne sviđaju nekome i da li Savez za Srbiju ili nekoj od tih stranaka koje pripadaju toj koaliciji. I to je skandalozno. Ti ljudi moraju da shvate, pa to nije ono što građani Srbije žele. Građani Srbije žele stabilnost, žele mir, žele nova radna mesta, žele ono zašto se svakoga dana borimo. I bez obzira koliko to bilo uopšte te pretnje bile i besmislene i koliko bile, da kažem, neozbiljne. One su opasna poruka. Opasna poruka u društvu da bi neko da se vrati na vlast, da bi političari odlučivali ko će da bude uhapšen, da bi političari odlučivali ko će da bude kažnjen, da bi političari odlučivali ko će da bude sudija i tužilac. A sve vreme bi uništavali našu ekonomiju. Pretili su da će zatvarati fabrike koje dovode strani investitori. Katastrofa. Dakle, ja im poručujem, prestanite ljudi da se bavite takvim stvarima. Ne zbog toga što to, oni svakoga dana imaju manju podršku. Zahvaljujući toj politici imaju svakoga dana manju podršku. Ali da treba da prestanu jer time stvaraju problem svoje zemlje. Prave nešto što nije dobro za građane Srbije. Građani Srbije to umeju da prepoznaju, ali to nije dobra poruka. Svako ko se bavi politikom u zemlji, valjda treba prvo da ima interes Srbije, a ne svoje stranke na umu, a ne da se bavi politikom koji će samo neki od njih postajati multimilijarderi kao što su postali u vreme i Dragan Đilas i Jeremić i Obradović i svi ostali postali multimilijarderi na grbači ovog naroda, a danas bi da se vrate na vlast da nastave tu politiku. Mislim da je to nešto što građani Srbije nikada neće podržati. Hvala vam što ste govorili za televiziju Pink i evo kao što smo na početku rekli, Srpska napredna stranka 11 godina osnivanja obeležit će danas u Novom Sadu, a vi ćete to sve moći da pratite uživo na našoj televiziji. Toliko iz Novog Beograda.